Generalno, to je njeno pravo... Generalno, to je njeno pravo stanje stvari i sve ono što ovdje ona ustane, pa kaže, znaš Milane, naravno da je maska i svaki put kad se raspadne ovako, ima na par dana kad ona ovako da sebi. Pa izvini, Rečićka, ali nas nije ovako prevarila sa suzama za Dejana? A, kad se vratila Dejanu? One dobro, suze. Pa i tad je dobro, plakala za tobom. Ja mogu ali da se, tad je za mnom plakala. A, mogu da se vraćam i u tvoju i njenu korist i da komentarišemo, ajde sad da komentarišemo ovaj klip. Sada, isto tako, da, u pravu si, 76% žena koje su prevarile svojih muževa i muškaraca koji su prevarili svoje žene, su se prilikom prvog povređivanja od strane to vraćale, ali su se ponovo vraćale onom. Naravno. Ne razumeš, tako da, to je inat i bez... I bez puće, ne znaš gdje ćeš. Ja sam i tad komentarisala da je njeno vraćanje... To sam baš ispratio, zanimalo me. Ja sam i tad komentarisala da je njeno vraćanje u tom momentu Dejanu bilo inat, jer ne bi ona sve uradila šta je uradila sa svojim životom, da je ona tek tako nije više voljela Filipa, a drugo, vrlo su odlučni bili i u tim momentima kad je on bio sa Majom i ona bila sa Dejanom i u tim pauzama kad su bili sami, ne znam ni ja šta, ovdje su stajali, pričali, ne volimo se, gotova emocija, ne znam zašto sam to uradila sebi, ne mogu da verujem ovo ono. A onda smo poslije toga, čim je ona raskrstila sa Dejanom i kad je Maja izašla odavde, odmah su ušli u vezu koja je trajala kako je trajala i gdje smo vidjeli sve. Ovo je njeno pravo stanje stvari. Ona bi se ovako ponašala svaki dan da može, ne da može, nego prosto neće da dozvoli ni njemu, ni nama, ni gledaocima napolju da kažu evo je, to je Dalila koja je ranjiva, koja je povređena, koja je i ovako i onako drugo. Zamisli ti kad ona sedne sama sa sobom, ne kažem ja da je njena veća krivica ili njegova, za razliku od njih dvoje, nikada nisam pričala čija je veća krivica ovdje od njih dvoje. Grešili su i on i ona. Manipulacija da se predstavi napolju, plače za Uskrs. Uz praznik nisam u svoju ljubav. Kako ona može da zna da li iko gleda? Da, ja nisam, Milane, više budala. Ja više nisam budala, nisam. Više sam samo pričao narodu. Imam 29 godina, dođem ovdje pa se pogubim pa me tako. Samo se bavi narodom i gledao. Ne može da budeš žrtva za tri života. Daj da pričamo o njegovim nedjeljima malo kad već pričamo o mojim nedjeljima. Gluma, bro. Čemu? Ozbiljna gluma, ozbiljna gluma. I nju ne razumijem što ti to rekla i tebe sad. Ozbiljan holivar. Kako Dalila može da bude žrtva? Ne može za pet života. Ma ne može da bude žrtva za dva života. Da živi ne može da bude žrtva za svega ovdje. Ona u svojoj glavi zamišlja da može, a ja budala joj to davo. Ona da hoće da bude žrtva, moje mišljenje, da hoće da bude žrtva, ona bi svaki dan ovako, ne, kažem, da hoće ona sama sa sobom, ne može pa ne može, ali da hoće, ona bi se svakog dana ovako ponašala, a ne bi se dizala i ovdje se korobrecala, da izvineš, bila bahata, arogantna i bezobrazna. Kako? Zato ti kažem, zato kažem, onda dođe ovdje, stari. Onda dođe ovdje i onda se tu nešto kurči, znaš, kao ona bahata, bezobrazna, ona se svađa, ona ovako, onako. Tako da hoće, stani, čuti. Tako da hoće da bude žrtva, da proba da bude žrtva. Nego da proba da bude žrtva, ona bi se svog dana ovako ponašala, plakala, kumačila, sedela po ćoškovima, ne bi se šminkala, ne bi ustala iz kreveta, nego ovdje ustane pa kao ona, znaš tu nešto, ja ga ne volim emocija. Ti si jedna plakao milion puta. Lažu kao pas. Ona laže kao pas, svaki put kad je ustala ovdje laže. Pa nemoj da me komentariš, džokara. Nemoj ti meni to. Ajmo džokara. Ajde džokara, nemoj 360. Ti meni, znaš te tvoje ručice. I ti si plakao. Daj pustite nam ponovo video kad je ovaj čovjek plakao za ruletom. Ali ne, on je plakao tad zbog pijanstva, izvini, zbog Karića, Janjuša i ostalih. Pesma ga pogodila, nedelja. Jes, pogodila ga. Drugo, isto tako u klipu kao što je rekla, ne plače ona zato što je praštala više puta, pa kao eto šta je sebi uradila, nego plače zato što je ovakva situacija kakva jeste sad. Sad da on dođe... Nego što nije uspjelo. Ma vidi, ja se toliko ponižavam i s ovim što pričam. Mene ne interesuje šta će ovaj čovjek više da misli. Ja plačem isključivo što nije uspjelo to nešto za što sam mislila da će uspjeti. I to je to. A on neka priča o meni šta hoće. Naravno, ovaj čovjek ne shvata težinu stvari koju sam ja ovdje servirala i podnijela da bi bila sa njim. On ne shvata zato što je džukela koja je ulazila, izlazila iz odnose, povređivala žene, ostavljala ih tako dalje. Ali te žene nisu imale iza sebe ono što sam ja imala. Razumiješ? Da izađem sutra da me pljuju i moji prijatelji i moja porodica i danas sutra kad odem u to isto rodno mjesto od mog oca da me ljudi gledaju, znaš ono kao... Ne znam, nija posljednje je spadalo. On to ne razumije, jer će se on vratiti kao veliki Dasa iz ove kuće. A ja ću se vratiti kao neko ko je M uradio to što je uradio, M se isponižavao i na kraju izašao kako... Patetika! Ovo ti patetika. Patetika je smradino jedan. Ja ne znam, rekao ti je da ona plaća. A vidi, znaš kako kažu, danas su komentarisali karma. Karma je čudo i tebi će biti vraćeno za sve. Samo polako. Pa naravno to znam. Samo polako, lepo to i koristi, znaš. Samo polako, ima vremena. Karma si mi bila ti. Mislim da ti se karma dešava, a da nisi ni svjestan. A jao.
Nije, nije ništa. Nije izgubio ništa. Je, da ne kažem, par tjelesne i tečnosti, to je izgubio. Ali treba vama Filip Car da sve jebe, sve redu. Upravo to, treba vam Filip Car. Treba vama ne treba vam Mića u ovom poloveru neko vas jebe. Sandra kaže da lažu oboje. Da, da. Ja ne, šta sam ja sada? Odite u poloveru. Mislim na generalnu priču koju pričate ti kad ovdje ustaneš, on kad priča o ravnodušnosti, onda je ravnodušan prema tebi, ne bi se ovdje svađao već sad dva sata. A on nikada nije bio alo, nemojte, molim vas, znači... Da, ali ti nemoj da nalaziš opravdanja, evo, ja nisam sad ni na tvojoj strani, ali ti nemoj da nalaziš opravdanja da to nikad nije volio, to je malo kretenski. Znaš što znači voljeti nekog? Znaš što znači voljeti nekog? Ja sam dokazala njemu da sam ga voljela. Visi koliko je on jadan. On je jadan, on ne može jadan da bude. On je na dnu dna. Jel on svjestan? A jel on svjestan da je on dno? A ja mislim da je on veće dno nego ja što sam. A ja mislim da je onda patetika, jedino je patetika za mene kad ti kaže da to nije voleo. Kako god da je ljubav. I ja isto ne podržavam ljubav u smislu, znaš, dođem, jebam ti mamu u pičku i ja kažem ti sve što treba, ti kažem, onda te vaš. Ajde, po čemu ga ne voli? Daj mi pet razloga gdje si ti zaključila da me ne voli. Uvijek spremno pomoć. Prvo, iskreno da ti kažem, ja da sam na njegovom mjestu nikada bi ustala i rekla ovdje, ne, zaljubljena sam u udatu ženu i napravila sve ono što sam napravila prvih mjesec dana, da nije bio zaljubljen. Pričamo prvo o inicijalnoj zaljubljenosti. Šta je on izgubio time što je to rekao? Izvini, molim te, došla mu ovdje majka, došla mu ovdje prijatelj, rekli ću majke sestra da ga tuže, ako se bude približio Maji i tebi. Meni je otac rekao na telefonskoj govornici isto to. I ja odmah tu... Ja, pa ja nisam rekla da njega nisi volila, ali tako govorim da i on tebe voleo. I da ne možeš da mi... Sad, sve drugo nije patetika, ali patetika je da govoriš da to on nije voleo. I kao, znate, on mene nikad nije voleo, ja sve uradila za njega, a on mene nikad nije voleo. Nemojte da se jednoš i nije. U kojem momentu? Možda to nije bila ljubav o kojoj Mića priča. Ne znam, nije avanserijska ljubav, najveća na Balkanu i ostalo. Razumeš? Možda nije to. Ali i on je isto otišao preko svojih, otišao preko majke, preko sestre, preko svega ostalog, što mu je ovdje donešeno od informacija. To pričam za Novu godinu i ono kad su ulazili ljudi. Otišao i opet je bio s tobom. Kad je cijela kuća u jednom momentu bio protiv tebe, on je ovdje proveo 7 sati jedne večeri noći. To ja neću nikada zaboraviti kako te je branio. Istina, hvala. I to je jedna od noći. Dobro me kad je rekao ovdje, kad je ustao i rekao da neće da dozvoli da ti budeš donja u momentu kada si zaista bila donja, pričamo nama u kući. On je ovdje stajao, svađao se sa mnom, s Mensurom, sa Đedovićem, sa ne znam ni ja kim sve, stajao je jedne noći, ja ne znam što je bilo. Koje to govno? Stani, Filipe, sa mnom pričaj s Irmom. Prva osoba, kaže, ja sam... Da je to bio ponedeljak, ja mislim, tačno pretres ili nešto tako, 7 sati smo stajali ovdje, 7 sati, druže, je on pričao u tvoju korist. Pa ja ti ne bih pričala da si mi iz oka ispala, druže. Dobro, ja sam svjesna toga i ja sam to istrata. Pa ne možeš da ne govoriš da ti nije voleo. Ali ona strad, kaže, prva si ti koja je to rekla, a ja sam to rekla. Hvala mu na tome. Ne, ali ti nemoj, ne, nego ti nemoj da razduše me. Ti nemoj da radio. Vidiš. Kako je rekla ovo što si ti sad rekla? Pa to meni nije razlog. To meni ti braniš i one s kojima si jednu noć bio. Ma ko tebe jebe, budala jedna. A čekaj, ali ne možeš, evo sad ne možeš, sad me upravo podsjetio na to. Ne možeš ni to da... A ti vidiš kakav ti osjeh, imaš to tom približi. Nema da jedeš govna, Dalila, stvarno si... A dobro, pa ja imam osjeh, to je logično. Ja sam rekla da ja ne mogu na neki način da se njemu oduprem. Radim na tome. Da, ali vidiš, Milane, kako njihova svađa. Sad ćete da ti kažem, nemoj sad da me prekidaš. Od juče prekiče njihova svađa krene katastrofa. Nema osmeha, nema tužnog pogleda. E onda se malo spuštaju strasti i sa njene, sa njegove strane. Dobro, ajde. Nema vređanja, hvala Bogu. Nema ničega. I onda, on kao baci neku foru tipa Dalila je budala, a Dalila na sve to kao... Znaš, on ju... Meni si smiješan, Milane, ti si mi smiješan, ajde molim te. Ne, nisu mi smiješan njegove. To je kako od Miljana se pravda da je nešto smiješao, da ne voli Zola, pa kaže... Ona posle njega neće ni znati kad se bude neko normalno ponašao. Naravno, zato što je budala. Znači, šta je ovaj smoto? Da, ja sam rekla, ako mi se desi, a desit će se, stvarno, mislim, nisam valjda toliko nesposobna. Kad mi se bude desila neka nova ljubav, ja neću tom čovjeku vjerovat ništa i možda će biti najbolji prema meni, ali jebi ga, onda ću ga cijediti do posljednje. Milane, samo da ti kažem nešto, ne mislim ja da ona patetiše kad priča i kad plače. Ne mislim ja da ona patetiše kad priča i kad plače, ovo je njeno pravo stanje stvari. Nije, samo sam htjela da ti kažem. Da, zato što nije uspeo, zato i plačeš, jesam to i rekla. Da. Ali patetiše onog momenta i nerviraš me kada kažeš kao... Evo, ne, ja volim kad ona priča. Da. Hoću da ti kažem. Zato što ti govno, ali ne daš mi. Lažiš ko pas. Stani da ja ne lažem. Maturi, da biće da ovo. I ložite zabava za sirotinju. Ureti se, ti znaš da ja s tobom ne mogu ovako... Čim nemaš para, tražiš ljubav. Ne, zato što te znam da lažiš ko pas. Ne, hoću da ti kažem. Alo, budalo, stani. Pojenta priča. Ne, ti si sada, nećemo ponavljati ništa. Ti si sada rekla da je on mene branio. Ja kažem da je on neko
i ko se ko posle jednog seksualnog odnosa tu istu osobu zastupa. Razumiješ? I brani. Ma daj, iako ne postoje ni emocije ni ništa. Mor... Pa jeste. Koju osobu je on ovde? Pa branio je Janu i Sanju. Ma šta jede? Jo, pa jeste. Ne loži Dalila. Pa je odbranio. Jel branio? Pa čekaj, ja nisam mima, znači ti meni možda pričaš, druže, ja ovde pamtim mnogo dobro što se dešava. Okej, ajde. Od čega je branio? Evo ja sam ovde ustao drugi dan je u kanaliju i rekao, ja zaista neću da budem sa devojkom, ne razumem o čemu ti pričaš. Pričao da nije mogao da ima seks s njom jer ga ne radi ništa. Tu je u kanaliju Anu jer je rekao, da, ljubio sam se, ne znam, simulacija, dupe, glava, pipala me i kako, što kaže ono ša, skrečovanje i ostalo. A onda ovde ustao i rekao, ne, neću da se devojkom u vezi. Ko je to? Šta znači skrećovanje? To znači ona četka za krećenje i udaraš ga po glavi. Da. Ovaj, i onda je tu u kanaliju Anu odmah drugi dan, a Sanju, ja ne znam od čega je Sanju branio, on ovde nije... Ja znam šta je rolovanje. Tako da, Dalila, da je Filip ima greške, da ima ih. Katastrofalne greške. Počeo od Maje, stani sekund, počeo od Maje, preko ne znam nija koga sve. Da, jeste. Dalila je isto tako svoje greške imala. Da, nećemo stavljati sad na car, da merimo. Meni su njih dvoje bezgrešni. Ko Marijana Zonjić. U svakom slučaju, ali da oboje traže razlog i već da će njihov problem biti ovo. Prvo nepoverenje, a onda ko je krivlje u njihovom odnosu. Sve dok budu to imali, nikada u životu neće biti zajedno, odnosno onako, zajedno kako treba da budu zajedno. Kad budu prestali to da rade, ako imaju mozga, oni bi možda mogli da imaju lepo odnos. Ovako, kaže, evo vidiš, ona mora da ustane da se svađa, razumeš? Ona mora. Pa s kim će, ljudi, oni, ovaj, ne, ona s kim ima priču, koliko meseci već odnos. Milane, raskide, katastrofalne svađe. Ne, ali vidi, on je loš, ali ona je veštica. I ne zna da stane. Nisi ja, ti los, dečko, nisi ti los. Kad mi imamo po jedan razgovor u 100 godina, ja joj kažem, pusti ga, jednom povuci tu ručnu, jednom ga zagrliš kad mu je... Nema više, to je prošlo, mani me zagrli. Ne, kažem generalno ovo. Nema, ako se zagrle, ode dalje to. Da, nema tu zagrljanje. Tako, grljanje. Meni da se grli, ja bi otišao tamo u taj cool kanton i... Bilo bi svega. Ne da, ne, otišao nema. Otišao si ti odavno. Zavrnula se špina. Ovo je samo mu još nisu javili. Znaš što on kaže? Ja kažem, sinoć, reko, ti želiš mene i ljudima napolju, koji će mene i dočekati, razumiješ, i svašta nešto tu. I da ja sutra se i družim sa nekim i izlazim i započnem možda neki novi, nije možda, nego sigurno će se desiti neki novi ljubavni odnos, pa neću ostati sama, nisam, ne znam nija šta. Ovaj, ti želiš i to napolju da predstaviš mene kako sam ja loša, da bi neko... Ma kako te ja mogu predstaviti? A znaš što on kaže na to? A vidiš, ti si planirala kad izađeš napolje da ti mene ostaviš i odeš sa nekim drugim. Viš ti šta, o čemu ne, laž, da... Ne, laž! Ma evo ti sale, luks! Milane, evo, ajde, znaš šta je rekla? Znaš šta je rekla? Ovo, jel ti misliš, jučer, i to je više puta rekla, ali ti misliš da kad se meni počnu javljati napolju, kad ja ovo, da ono, da će uopće tebe sjetiti. Pa ja kažem, evo šta je tebi u glavi. Ja na kraju da sam istraju u toj ljubavi, ova bi mene vani izigrala i šutnula na kraju. Da. Šta ti meni, meni poznate baš po vidi. Jo, a ne nije. Po čemu je poznata? Kako? Po čemu je poznata? Ima djela ko Ivo Andrić, po čemu je poznata? Knjige dve napisala, tri filma napravila i četiri slike uslikala. Nemoj da me pljuješ, po čemu je poznata? Nego po čemu si ti poznata? Po ludilu. Pa po ludilu, ti si muškarac, ja sam žena i poznata sam. Pa ti se hvali ko žena da si poznata. Nebitno, po čemu sam poznata? Nije ovako bilo laže, nego je rekao kako bi ja njega ostavila napolju i ne znam nija šta. Ej! Naravno! Samo nek mi, ovdje ću, neće više biti klipova, ko sa Zolom neće biti ni rasprava. Nadam se da napolju. Mi neće skakat, ona i... E, ovo je rekao, da. Nadam se da napolju mi neće da... Razumijem. Znaš, on se u fazonu, on se ne zaboravlja. Znaš, on je toliko dobar. I to je pred kuće, Rašinu. Ne, nego vidim scenu. Znaš se ti, on toliko... Vidim scenu u superfinalu kako mi njena mama skače. Evo vidiš. Zavrat. Što, ja vidim da meni tvoja mama skače. No, moja ne vjeruje. E, pa ni moja tebi vjeruje, jer moja neće biti ovdje. Ni ne gleda nas. Moja se ne miješa, moja ne dolazi ovdje, ne daje... Ne dolazi na televiziju i moja mama nema pristup. Tako da... Batality. To niti će moj otac da bude tu, bit će moji prijatelji. Pa ne znam, bit će moji prijatelji, moja mama može samo po društvenim mrežama da piše tamo sve i svašto, zato što ona i dalje živi sa mišljenjima da ona da može mene da odbrani od tih komentara. Ona meni govori da će me vani silova, da on za 100 eura, da će me voziti. Pa dobro, pa pretili ste svašto ovdje jedni drugima. Bože, on mene ispljuvao. Puna groblja reality učestnika. Ej, ja onako sa pljuvačkom mu kažem, šta će mu... Ej, ne interesuje me to, neću da pričam o tim stvarima. Ovaj momak je rekao sinoć da se on ne zaboravlja,
i da je on neko ko... Čiji, aj sad neću da, da pričam, previše je vulgarno, ali u fazonu ne može da se on zamijeni, evo, znaš. Evo svjedok Luks da nisam to rekao. Ma jebote Luks. Ja to nisam. Eto, Luks pa je tebi svjedok uvijek. Svi me izjebali na kraju. Ja sam Luksu rekla, ti si glup. Kažem. Ispadaš glup. Ja sam tebi rekla, pazi, nasta, potvrdno klimaš glavom. Šta jeste, istina to kažeš, šta nije, ne. Priječo bebi što ono mi kažeš za njega. Uvijek. Prije ćeš mi ja sam razočaran u sebe, nisam u nju. Vjerujem. Bečki dvor je razočaran. Ja sam, a nije Bečki dvor, Milane. Nego, znači, ono kad nešto je preveliku težinu imalo i nešto, i previše sam sranja napravio, da na kraju, razumiješ, da vidim na kraju da je to mačak u vreći. Klasično. Ali voliš? Pa ne volim joj. Kako? Mislim, aj, pitaj. A ne mogu ja to tebi, kako da ja tebi sad to definiram? Ti to u stvari zgadila mi se žena. Ti ne znaš što da ne zoriš, pa jes? Zgadila mi se. Ti zvori i drugi vedi. Pa zgadila mi se. Zgadila mi se. Zgadila mi se nakon svega. Ne mogu ja sad rezonirati. On je dalje pričao. Ja nisam rekla da ću prestati pričati o njemu. Ja ga pitao, ne voliš. Ali onda kažeš, ne komentariš. On kaže, ne mogu reći da ne volim, ali izgadim. Koga voli, nemoj, molim te, Milane. Ja ne znam definirati neke stvari, znam. Ali našta nemaš... Ti ne nemaš, znaš šta znači voljeti uopšte. Nemam potrebu više za tobom. Dobro, odjebi, ostavi me na miru. Evo, okej. Okay. Ja imam potrebu, znači zapamtite i ovo. Imam potrebu da komentarišem i komentarisat ću. A ja meni ne da a on da nema potrebu i neka začepi ta usta ako neće komentarisati, to je to. Okay. Mićo, dobro večer džemperu. Dobro večer tvom puloveru. Ja ću da pričam sada stvari koje ja vidim svojim očima, ne sve ovako. Da čujemo Miću u džempericu. Finičar je kao malo djete, samo moment.